A gost vesti je gradonačelnik Beograda Dragan Đilas. Dobar dan i hvala što ste došli. Dobar dan. Danas ste obilazili mnoga gradilišta, a Beograđane, pogotovo sada kada prolaze ovako sporo kroz Gazelu, najviše zanima kada će biti gotov most preko Ade i kada je rok za završetak radova. Pa danas smo želeli u stvari da pokažem pre svega ove ljude koji rade celo leto da bi upravo to što me vi sad pitate bilo onim rokovima koje obećavamo. Znači 15. novembra da Gazela zaista počne da radi punim kapacitetom, da nema više zastoja, 15. decembra da otvorimo most preko Ade Ciganlije, 1. septembra da neka deca krenu u novo obdanište, a neka druga da krenu u novu školu. Ono čime se mi u Beogradu ponosimo jesu ti neki rezultati u ove tri godine. Naravno, njima treba da sude građani svakodnevno na izborima, ali ja ću zaista biti ponosan gradonačelnik što ćemo 1. septembra otvoriti 30. novo obdanište u Beogradu za tri godine. Kad govorimo o mostu preko Ade, pošto je to nekako najupečatljiviji projekat u poslednje vreme, šta je još potrebno prosto od radova da se uradi da bi ti prvi automobili prešli u roku? Pa dobro, nama je ostalo još 9 metara, malo više od toga, što znači da smo na nivou svetskog rekorda u skoku dalje. Ako se neko zaleti, mogo bi da preskoči. To će biti sutra. To će biti 8. augusta, ćemo spojiti dve obale i to jeste jedan simboličan trenutak i jedan veliki dan za Beograd. Zašto zahvalnost pre svega zaslužuje pokojni gradonačelnik Nenad Bogdanović, pošto je on pokrenuo i izgurao tu celu priču, mi smo je samo realizovali. Pristupne saobraćajnice radimo, petlje Radnička, Jurija Gagarina i ono što treba svi da budemo svesni, nikad se ne završava rad na pristupnim saobraćajnicama mostu. Stalno će te neki novi bulevari zahtevati neke nove bulevare u nastavku i kao što smo na Gazeli uradili sad ove dve petlje kod arene posle 30 i nešto godina, tako će vratno neko za 30 i nešto godina još nešto dodavati na ovaj most koji je zaista veliki, koji nije skup kao što pričaju, jer je duplo jeftiniji od svih sličnih takvih koji su građeni u Evropi, ali ja mislim da bolje o tome da pričaju ljudi koji se razumeju to, koji su pravili mostove, kao što je predsjednik naše Srpske akademije nauka i umetnosti, gospodin Hajdin, a ne mi političari, opozicioni i pozicioni koji smo danas tu, sutra nismo tu i za našeg mandata se nešto uradi ili ne uradi. Ali dobro, vratno ćete se suočiti upravo sa tim optužbama, pošto je bilo reči da za ovaj most je moglo se izraditi tri mosta. Kao što smo videli u prethodnom prilogu, kampanja je ipak već počela, a vi ste i rekli da želite da budete gradonačelnik u narednom mandatu. Šta će biti vaši argumenti kada vas budu napadali za cenu ovog mosta? Pa moj prvi odgovor na sve napade će biti da radim najbolje što mogu i najviše što možemo. I mislim da je najbolji odgovor onima koji su 20 godina u politici, a koji ništa nisu radili, to što mi radimo. I ja ne želim nikoga da imenujem, znate ko stalno proziva i ko stalno priča. Ja sam siguran da će Beograđani i pokojnog Nenada Bogdanovića i mene pamtiti po tom mostu koji smo radili i još po nekim stvarima. Volio bih da ima nešto po čemu će pamtiti ove ljude koji samo kritikuju. Besmislena je priča o tri mosta za iste pare. Beograd 40 godina nije napravio nijedan novi most, sigurno postoje razlozi za to. Dali smo toliko dokaza, toliko argumenata. Most se ne gleda cena koliko košta jedan samo most, zato što imate mostove koji su kilometar, neki su 500 metara, neki su kao naši široki 45 metara, neki su 15. Most se poredi po kvadratu površine. Naš most je na nivou 2500 evra po kvadratu površine i on je među najjeftinijim u svetu ove veličine, ovog gabarita. Kad govorimo o samoj ceni i kritikama, to se ne vezuje isključivo za most preko Ade, nego i za budući most Zemun-Borča. Tu su i kritike da ste prosto, ako ne drugim, onda sa ova dva mosta prezadužili Beograd. Uz odgovor na te kritike, šta su još projekte koji se predviđaju? Znate, lako je naći način da kritike naprave. Kinezi neki most od 42 km za 1.300.000 i onda svi kažu pa kako naš Nadi košta toliko, pa kako ovaj koji grade Kinezi kod nas košta 200 miliona evra, a ima kilometar. Znači, uvek možete naći podatak ovakav, onakav. Beograd nije prezadužen, ova vlast je prva koja je svim odbornicima prvo skupštine grada, a onda kroz oglas se plaćeni svim građanima rekla tačno u sledećih 25 godina koliko para mi treba da vratimo za kredit. Mi po zakonu možemo da idemo do 15% godišnjeg budžeta, mi još nismo ni na 10%. Beograd apsolutno nije prezadužen. Da je prezadužen, ne bi nam banke ni davale nove kredite. Ova zemlja mora da uzima kredite, zato što ova zemlja je uništena sankcijama, ratovima i vi ne možete napraviti novu vrednost osim kroz kreditima. Najvažnije je samo da se ti krediti potroše za najvažnije stvari. Znači, ne za plate, ne za neke stvari, nego upravo za infrastrukturu. Mi tu u Beogradu radimo. Beograd nema nikakav problem da vraća sve anuitete u sledećih 20 i nešto godina.
Beograd će za metro uzimati novi kredit, Beograd će za sve ono što treba da se razvija, deo iz sopstvenih sredstava, deo iz kredita, bez ikakve bojazni da će ga to na bilo koji način ugroziti. Hvala vam što ste izdvojili vreme za Vesti Beograd. Hvala i vam.